Vidio, Bog vas mazo. Da, da. Fešta. Fešta kad je razbila mi parfeme, kad sam vidio da mi je razbila parfem od Brune, kad mi je razbila parfem od Maje što mi je poslala. Kad sam krenuo buraz da razbija. Kad sam krenuo da bacam sve živo. Sve živo. Mamu ti ja sa mnom si našla. Misliš da sam ti ja Dejan, pa ćeš sa mnom kako ti se hoće. Malo bi terala inat, jer smo se posvađali pa bi se malo s drugim izgledala. Pa ti znaš kako si sa mnom ušla u priču. Sa mužem si bila od 5 godina pa se meni smijala, flertovala i zaljubila. Pa bi sad sa mnom to radila. Ja još pritom, ja kažem sam sebi, bez svađe Filipe, bez rasprave. Pakuj svoje stvari, već sam otmeo dio stvari, ja kažem. Ne želim razgovarati, želim da ti kažem. Ja krenem ona kao bahato, ono njeno. Mamicu ti ja pokažem bahato. Ja pokažem bez obrata. Znaš kako, isto ko sam inom njima. Kurvo, droljo. Tako si rekao. Sve što sam govorio kurvama i droljama, tako sam njoj. Jesi pokazala da si kurva i drolja. Postavila muža da mi se sa mnom. Pa u raskidu sa mnom flertovala i plesala s drugim. Šta si ti to možda moralna žena? Ne, kao s kurvama i droljama. Ona me udarila me 100 puta. Šamare, nogom u jaja ovom. Ja kajem, kurvo, droljo, kurvo, droljo. Kurvo, svršavao sam ti u sve što se kurvama govori sam rekao njoj. Još meni krenula razbijati, razbijala mi sve parfeme. Onaj plavi sivi a i onaj. Ne znam jel mi tu bio i onaj razbijala parfeme. Sve koje sam imao ovdje parfeme, najbolje izrazbijala. Tu pod, u ovaj čošak. A meni ćeš razbijati. Ja krenuo njoj razbijat, a naš nju, ona skočila onda za razbijanje njenih stvari. Vidi di se, kad sam krenuo fitiljit, vidi di je zabijan ovaj. Kad sam krenuo razbijat kofere, šminke, stvari, mamicu ti ja. Evo sad odi van, zovi koga trebaš, nek vode mene ili tebe. Mene diskvalificirat neće, mene udarila 100 puta i nogom u jaja i šamare. Ja nemam to u sebi, sve pijam da ju udarim. Ja znam šta su moji udarci, vređa ona. Ne, mamu ti svaki dan ću ti ja imamo sad sa činjenicama. Pusti sad ti ne treba Dejan, sad ti je tu Filip. Mogla si da izabereš da budeš prava djevojka, ispravna. Treba. Borio bi se za nju kao tigar. Ti ćeš se kurvat, tverkat, meni iza leđa još mene Marko napravi da sam ja to radio. Još meni prva krenut parfeme razvoje. Mamu ti je... Mamu ti, sve uzmi. Sve što treba uzmi, jer ona više ništa Kari, ovdje sve. Nema. Nemoj, ništa. Nemoj, ostavi, ostavi. Ma što, ostavi. Nemoj, Kare, nemoj. Sve pusti van. Je, molim te, pusti je da se... Sve van. Nemoj da je diraš, pusti. Sve te bamije gluposti, sve van. Sve van, ja to pobacam. To sve, sve. Čekaj, nemoj, aj smiri se nema. I ti. Smiri se, glupo je da to radite, ružno, baš ružno. Nema, nema. Sve van, sve van. Meni si krenula razbijat. Meni ćeš ovo. Sad ćeš vidjeti kako to ide sa mnom. Pa gdje je matora bila? Gdje je neko bio da je zaustavi? Da vas zaustavi? Nije bilo nikog. Je hotel, bolje kad ste u sobi. Vi kad ste tu nije sami, nikog, vi oči povadite. Nikog. Bilo nekog nikog da vas zaustavi? I bolje da nije. Sve ja. Ja sve porazbijam. Meni ćeš razbijat, a ja nedužan. Još tebe branim, zaljubio se u tebe i ovo i onaj branim tebe i kad si prava i kad nisi. 24 sata provodim s tobom, a mene vitla u želucu, ja došao jutro s ovdje, ja kajem kompromis, dogovor, ona kaj kakav kompromis. A meni sestra protiv toga, ja idem protiv sestre, mame, bilo koga. Ma ja ću, onda ću izabrat ono, da jebim kurve i ostavljam. Ili da s kurvom sam, aha, takva si, idemo ajram bajram, kao našu ženu poštenu. Pa kao ja se mijenjam. Koju poštenu ženu morate, koja je ostavila muža nakon 5 godina sa mnom. Dobro, ja, ona ga je ostavila jer se zaljubila u tebe. Bolje joj je kući sad ode, nego da se vrati nazad sa mnom. Može doći na koljena, oprosti, prva sam napravila što sam napravila, prva izvini sam razbila, se, izvini će se, sigurno. Da mi se izvine na koljenima ispred mene, da ja kažem okej je, prijatelji ćemo biti, ne bit ćemo zajedno. Nego bit ćemo prijatelji.